Sad. I gde ste ljudi? Isto meni govore da ne pričam tako pre početka videa zato što imitiram Jelefula. Dobro, nema veze. Dobro. Ne znam šta da vam kažem, dosta smo prešli od zadnje epizode, mislim on je prišao sam, ja nisam bio tu. Imamo napitke, imamo to, imamo to, vidite sad ovo, 30 dijamanata. Odakle ti 30 dijamanata? Ko da imamo iste teksture, skinuo sam njegovu teksturu, ekstra. 15 je moje, 15 je tvoje. Malo mogu da enchantujem. Treba mi 5. level, evo ga. 5. a i efficiency 2. Na sekiri. Dobro, eto, ja ću da vam pričam sad odakle sam. Ako ste mislili da sam ja iz Srbije, ma kakvi. Ja sad živim ovdje, ali... Ja ne. Ja sam u stvari iz Holandije. Jes, baš tako. Dani, nesi čuo? Reci. Verovatno, dobro. Ja nisam odavde iz Srbije, nego iz Holandije. U stvari moje poreklo. Eto, došao u Srbiju. Nije iz Holandije, iz Srbije je, haha. Dobro, nisam ti još to rekao, ali jesam iz Holandije. Eto imam brata u Srbiji. I eto, to je moje poreklo što se tiče vas. Dalje neću da vam pričam. Dalje za sljedeći dan. Ja sam uzeo svojih 15 dijamanata i ja ću odmah da napravim grudnji oklop od dijamanata. I napravi ga. Aha, vidi grudnji oklop. Napravio sam od svojih 15 dija. I uzet ću kramp, dijamantski mač. Kramp i mač. Čekaj. Drva mi treba. Može isto pići. Kramp. Mač. Meni je ostao 2 dijamanta. Eto, ja sam stavio tu. Čekaj, koji je moj, a koji je tvoj chest? Je ovo tvoj, a ovo moj, ili je ovo moj, a ovo tvoj? Ovo je moja. Zajedničko. Aha, dobro, onda ću da ostavim ovdje i ovdje. Ajde, idemo. Rudarstvo. Jes ponao baklje? Nisam. Što mi neko reče odmah da ti nisi ponao baklje. Ja ti nemam baklje. Nemaš ni ti baklje. Imaš bow i strele. Mislim, moj bow i strele. Da, ja imam svoj, ovo je tvoj, vjerovatno što sam uzeo. Ma uzeo sam tvoj, baš mi briga. Ajde. Ajde, ja sam već počeo da kopam.
Joj, već moram biti t. Kojim programom snimaš? Snimaj ti posle, dobro. Vendika. Opet. Znači neće da ti radim frapsa. Ko je bitno. Ne mogu da polomim kamen. Ajde. Kopaj svoj. Tu ne. De. Već da završimo epizodu. Već gotovo. Pa nismo ni počeli. O, lava. I pećina. Vidite, pećina. Pa to je pećina. Pa ne mogu da verujem, to je pećina. Pazi, zombi sve. O! Znaš koliko mi skide zombi? Čoveče! Imam 3 srca. Samo zbog jednog zombija. Poneo sam upaljač ako se nešto ne vidi. Au, ne smijem više da padam. Čekaj da stavim F3. Mogu poslije do baze mojih drugova. A, tu si ti. Ja jesam stavio. Ne. Au, što si to uradio? O, wow, ne. Ne. Evo ovako ti si to radi. Ovo ti je visina, uskoro. To ti je to visina. Opet metal. Koliko imaš metala? Ja 15. Uglja verovatno imaš na tonu. 20 uglja ili metala. Irona vjerovatno metala. Ja sad počinjem epizodu, sačekaj samo da uđem u programi. Vendika.